Zar si počeo kurve i u kuću da mi dovodiš? Bre, ženo, nije ona kurva, tebe mi, bre, ni prijateljaca teo da mi čestite unapređenja na poslu i poslom mi ovde u krevet poklon. I ona krenula da me napada, hoću, otvori me. Pa si ti brže bolje uzo alatku u ruke, se odbraniš od kurve. I to u našem krevetu, pizdoli ti materina kurvinska. Ja bih sada morala da krenem. Gde ćeš ti? Da izađem, mislim da ne smeta. Ovde ti je kontaminirana zona, pogotovo za fukse, bolje da mi ne prilaziš. Pa kako ću da izađem? Sad će moja majka da te prebaci. Majka, pali buldožer! Nemojte, molim vas, plašim se buldožera, jednom sam pala sa njega. Onda mrš kroz terasu. Sa 4. sprata da skačem. Hoćeš možda ja na ruke da te dočekam dole? Ne, treba, sama ću. Doviđenja, prijatno. A ti đubre jedno neopevano. Mrš iz kuće! Šta pričaš, aj praviš problem bez problema ovde, aj smiri se, si poludela, šta te bre? Jesam, tek sad sam poludela. Do sad sam znala da se vucaraš okolo sa fuksama, ali kad sam videla ovu kurvu da mi leži u krevetu, da mi spava, da mi deca spavaju, u meni je nešto puklo. Sad sam poludela načisto i mogu da te ubijem ovde na licu mesta i zato bolje izađi. Bolje izađi napolje da mi